bilo neko takmičenje u pantomimiku, ono, i Srbiju zgodi čitam novine i vidim. I vidim da Indijanci svetski prvaci u toj već nekoliko godine, bla bla bla. I oni se razmišljaju, brate već, dajte se mi prijavimo majku moj vembe, koje su Indijanci bolje od nas, već, dajte ih prebemo čas tam koje. I mi znamo da mlatarimo struke koji ga je ve. Dajte se prijavimo. Otine oni tam prođe kvalifikaciju, ono, i dođe oni do finale. I u finale s Indijanci. I oni tu u finale, i stane Indijanac, stane Srbin. I Indijanac na Srbina ovako je. Srbin ovako je. Indijanac ovako je. Srbin ovako je. Indijanac ovako je. Srbin ovako je. Indijanac ovako je. Srbin ovako je. I sad Indijanac se razmišlja. Koji mi da ih ovoj pokazove majke mu ga nabijem. Šta mu ih ovoj znači? Ima određeni vremenski interval kad treba da daš odgovor. I ako ne daš, izgubio si Indijanac, ne dao odgovor, Srbio svoje prvenstvo, ovdje Indijanac je crkne od luku. Vrća se on doma kod poglavicu, rove, plaču, udara se od zemlju, ne zna koja rajka, ja mu pričam. Ovaj ga psuje, majke ti ga nabijem, koje ste me toj pričali, pa ste izgubili od tam neki Srbi. Abe viha, be, poglavice, be, mnogo se fino ispričamo, ali pojebašen. Pa koje ste me pričali, be, to je me pojebali. A me vika, slušaj, stanem ja, stane on, ja stanu ispred nje, ja mu vikam hao, on mi vika snage u tijek. Ja mu vikam u svetu je dovoljan jedan čovjek da vlada, on vika dva, ja vikam kude su dva, tu su i tri. On vika demokratija svetom vlada, ja vikam demokratija nula i on mi vika pokaza nešto, ja vika, ne mu vika to je znači. I poglavica se razmišlja, pojebem li ga vika, koje mu znači bolji ljudi pobedili, to je sad što je. To je Srbi dom, jedenje, pijenje, znači praci, taj pali se na mesto. I sad jedan Srbin prilazi do ovog drugog što pričali, mrtav pijani, on i vika, ale brate, bek, ko ste mi pobedili, bo nijem janci, bek, koje ste pričali, bek, lele, brate, što beše zajebano. Kako velika bi bilo zajebano, u šta beše zajebano, sad ljudi prišao, prišao. Stanem ja ispred njega, stane on, kad ona mene, majke mu veće mi opali šamar. Ja vikat ću ga za kojem spesnici. On vikat će mi gurne prst u dupe. Ja vikam ću mu gurnem dva. On vika tri. Ja vikam celu ruku. On vika testa mi ruku. Ja vikam će mu prst u dupe.